komandnu strukturu koja je bila, znate, posle 5. oktobra. Znači, oni su došli, vrlo brzo se pojavili neki izaslanici stranih vojski, je li tako? Jeste, da. Znači, to odmah posle toga. Odmah posle toga. Jeste, I to se odmah... Zauzimali su, svako u našoj višoj komandi je svako imao nekoga iz NATO pakta koji ima svoju kancelariju gde... Čekaj, ponovo mi to reći. Kako mislite u komandi? Gde su bili sve ti oficiri? Svim operativnim strategijskim komandama. Koliko je tih komandi? Pa, na primjer, imate komandu RVI-PVO, da. Pa imate komandu kopnene vojske, pa imate komandu ratne mornarice. Tada smo imali sve su dobile NATO goste koji su imali kancelarije po tim komandama. I mi u tim kancelarijama i nismo smeli da ulazimo. A su oni ulazili u vaše? A oni su ulazili u naše i oni su Bez pitanja ili sa pitanjem? Oni su imali pravo da uđu u naše kancelariju i da mogu da uzmu bilo koji dokument koji vide. Ma dobro, to se šalite. Ne šalim se. NATO oficiri su imali pravo da uđu u vašu kancelariju i da uzmu šta hoće. Jeste. I da fotokopiraju i da vrate. To je 5. oktobar ili posle 5. oktobra. Pa kako je to trpela? Pa vi znate da je gospodin general Veličković, da je on bio komandant. Znam. Onda je i pre toga, dakle pre 99. je bio komandant. Da. I posle, dakle i tada su već bili neki sporazumi potpisivani i tada su već imali smo... Pre početka bombardovanja su već došli neki oficiri za vezu, je li tako? Jeste. I oni su već bili. I on je rekao, ako će ovi doći u komandu RVP, ja ću da izađem. I onda je on podneo ostavku, pa je gospodin general Smiljanić preuzeo. Tako se sećate toga? Kako se neću sećati. I onda je Veličković inače ubijen na radaru, je li tako? Je li poginuo Veličković posle na radaru? Jeste. Sećam. Ali na raketnom sistemu. Na raketnom sistemu, izvinite, ja sam preča na radaru. U reonu sela Omoljica. Da. Ali znači, i to je nastavljeno posle, sa još većim... A ne, posle je bilo još gore. Pa jeste, pa to vam pričam. Da. Pa kako je vojska to trpela? Šta su govorile kolege? Pa nikom mi se to nije dopadalo. Mi smo, što god smo mogli da sakrijemo, mi smo skrivali.